Pozdrav ljudi, evo nešto novo na kanalu Football Star. Danas imam jednog sjajnog gosta, Đani, Saša, ili Saša Đana, Đani Ćurčić. Đana, Saša Đana Ćurčić. Proslavljeni Đana, Valer. Tako će ćerka mi se zove. Možda, Đana Ćurčić. Stvarno? Pa, ajde, da ako budem dobio ćerku. Pa što ne bi, da. Pa treba nađemo u drugu polovinu. Da, ne, ne, to tek tako lako. Ne pitam se ja samo. Ali hvala dobro ti, ime, Đana, hvala ti na vremenu. Ajmo malo domaći fudbal. Ako pogledamo večiti, u zadnjih par godina došli su do 35. mesta Crvena zvezda, Partizan je 66. u Evropi. Fantastičan uspeh naših klubova. Kako to ocenjuješ? Šta je tu glavno? Pa vidi, da ti kažem nešto, pre svega hvala na pozivu, pozdrav našim gledocima i naravno uvek pozdrav za moju kuću Mercury X-Tip familiju. Da, uvek tu, uvek ja uz njih i oni uz mene. Hoću ti reći da dolaskom gospodina Čeferina na čelo UEFA počeli su da duvaju neki vetrovi prema Srbiji, prema balkanskom fudbalu. Koji nam odgovaraju. Znači, nikad mi nismo imali lobi tako jak u UEFA i FIFA. Znači, da je to uvek bilo da nismo imali našeg čoveka i to imamo gospodina Lakovića i tako da jednostavno sada sa tom ligom konferencije koje je data šansa klubovima na balkanu. Vrlo zanimljivo. To je otvorilo vrata. To je dalo šansu. Liga konferencije da dobije, da ipak se ide u Evropu i jednostavno Partizana i Crvena zvezda u Ligi Evrope, u Ligi konferencija, Partizan je to iskoristio jer sad u ovom najboljem momentu je došla Liga konferencije. Partizan ima upakovan tim i naravno upakovanog trenera koji je to sve upakovo sredio i koji ga vodi fenomenalno. Tako da za srpski fudbal to je dobitna formula, pobednička formula da direktno dva ili jedan ide direktno u Ligu šampiona, jedan kroz razigravanje. Znači to je fenomenalno, fantastično, vetar u leđa našem fudbalu i jednostavno stvarno srpski fudbal zajedno sa reprezentacijom. Ajmo malo još na Partizanu da ostanemo. Da. Savo Milošević je napravio neki iskorak sa Partizanom, ali je delovalo da nije imao to neko, da kažem, to je neki final touch. Na kraju Stanojević, dosta jeste, okay. Savi je nedostavio taj final touch sa upravom Partizana. Jer Sava igrače koje je tražio, upravo mu nije dala podršku. Jasno. A Sale Stanojević na sastanku sa Vazurom i sa Ilijevim, on je rekao, mogu da dođem tu da budem trener, ali hoću ovog igrača, hoću igrača. Da, jasno. Jer Sava imao samo Holendera, a Stano je dobio ovoga... Dobio Rikarda. Da je Sava imao Rikarda, Sava Milošević bi dan danas bio trener. Znači on imao Matića i imao je Holendera, koji nisu igrači za Partizan, jednostavno su prosječni igrači za Partizan, nisu, ja ih ne bi uzelo. Da, dok je bio Sadik, bilo je okej. Da sam trener Partizana, nikad ne bi uzelo Holendera ni za rezervnog špica, ni Matića. Pa evo vidite da sada nema šta da... Sve poštovanje njihovo, ali ne, vi niste kvalitet za Partizan, kao što nije ni sa Ničanin. Evo sada se to dešava Partizanu kad bude došao Fatih Fener, da je derbi jak zvezda, jednostavno sa Ničanin se pokazuje. Saničani nije kvalitet za Partizan, nije igra za Partizan. Vujačić isto ponekad jeste, ponekad ne, ali Saničani definitivno nije. Nije kvalitet za velike klubove, ali to se pokazalo. Bilo je par kikseva, nije to, ali dobro, mislim, to, ali kažem ti, znači jednostavno Stanoje dolazi u upravnu zgradu, gleda Vazuru u oči, kaže mogu budem trener, dovedite mi Obradovića, ovaj kaže nemoj Obradovića, 10.000 evra mi traži platu. Ti pričam šta se dešava? Jasno. Znači ja ti pričam šta se dešava. Nemoj 10.000 evra ima platu mesečno, nigde ni igrao, povređen je ovo, kaže Stanoje, hoćeš me za trenera, hoću njega, hoću Gomeša, Natko da ostane. Jojića da mi vratiš, pa Sava da imao Jojića, Kako vidiš Jojića? Nema ga nigde na terenu, ali to su oni igrači koji se ne vide, ali radi. On je nemački tip igrača, ono, Keln, Leipzig, razumeš, Mainz i to, kapiraš, on nije atraktivan igrač, ali završi, kao mnogo završi. Zdjelar isto, to dva igrača su tu, kapiraš, Čekić isto maratonac. Maratona sa Cetinja, isto razumeš, trči. Evo viš koliko sad vidi, ogroman posao, ali kažem ti, bitno je bilo to, hoće Obradovića levog beka, jer Sava je imao Uroševića i sklonio ga na pripremu. Jer nije računao na njega, sećaš u Sloveniju, nije ga poveo. Da. Posle vraća i njega, Holender isto je brzoplet, ništa, dođe u šansu. Holender još je bio tu i tamo, međutim ja sam ga nema nigde. Pa tu, ali ništa, nije konstanta, nema, ovaj Gomeš je konstanta, sipa golove. Ovo, strašan igru. Sipa golove i on je tu stanuju, on nije došao stanuju, nije bio trener. I tu je ta razlika, mora da budeš bezobraz. Znači, slušaj, hoću to, nećeš. Tako ja razmišljam. Tako ja uzmem nekog superligaša sad, na letu.
Ja odmah dovodim svoje igrače, svoj tim, svoju strukturu, imam podršku. Svoje. Može ovo, toliko ovih igrača, može, ne može, ne možemo, doviđenja. To ti odgovaraš za... Doviđenja! Jasno. See you later. Daj mi resurs. See you later, bre, tako se pravi u Superligi, tog igrača to je. Tu je stano je bezobrazan, on je beogradsko dete, mangup, razumeš, i bezobrazne nastupe ima, viš kako on, kako ne za štampu, šta ti meni ovo, znaš, to fejkersko ono, kao, znaš, on je opasan, to razumeš. Jasno. Kako ti Zvezda deluje, jedan Dragović, strašan igrač. Pa kako ne, pa ceo tim, šta? Pa ceo tim, on da. Je, on je Pavkov u odbrani. Jel dobro, sam dobro to, a? Pa koliko je ovaj Pavku Zvezdi doveo golova i to od Dragovića drži odbranu, šta? Jeste. On je Dragović je Pavku u odbrani. Ja ne znam, jednog napadača Zvezde je dao više bitnih golova od Pavka. Dobro, kako ne, pa nosio, on i Borjan nose Zvezdu, kako nosili, vidiš? Meni i, onda, i onda odjednom nestao, to je, nije bilo lepo i pošteno prema njemu. Jeste, oni su pokušali... Sklonili su njega, doveli Pacinelija pa koji ne može pertle da mu vezuje. Jeste. Pacinelli Pavkovu ne može da i malinom, da mu i malinom da čisti kopačke, ne može da mu čisti, a on sklonili dečka. I posle na kraju mu dali ugovor onaj pred onu utakmicu pred Rumune i on da dva go i spasi, i Dekija, i sve spasi. I pa, mislim da pored Tenka, te 90-ova, razumeš ovog, razumeš. Da. Tenka ide Borjanova pista, Mermerna i ovaj Pavkova treba da bude isto. U derbiju kažeš da te malo Stanović razočarao, da je trebao mnogo agresivnije. Jeste, ne znam zašto, jer ja kad sam rekao ono moja, ona, što se kaže, ona moja izjava. Da ti imaš na Merkur X tip. Pa prorok, ona, to je moje proročanstvo. Da, dobre najave. Proročanstvo sa Marakane, visoki pressing. Tad je Stanović bio trener. Pa je Morira uradio na današnjem treneru Vojvodine visoki pressing. Današnji trener Vojvodine izgubio loptu na levom krilu. Morira ovaj, uzao loptu i dao Dijari, je tako? Visoki pressing od prvog minuta, ne znam ja zašto. Ja sam to očekivao na derbiju. Ne, ovo je ubio, znači Stano je pucao sam sebi u kopačke. I ošte mi nije jasno, ošte mi nije jasno zašto nije napao Zvezdu. I Zvezda je napala nje, našim, ovaj... Da. Zvezda je napravila visoki pressing, znači ono što je trebao Partizan. Ajmo za kraj malo o Pixiju, preuze reprezentaciju, može se reći napravio wow posao za godinu dana u jednoj teškoj grupi, uveo nas direktno na svetsko prvenstvo. A jeste, imao sam čast i da igram sa, ovaj, sa njim u reprezentaciji, imao sam čast da analiziram onako i radim profiling njegovog karaktera kao igrača, izuzetno pozitivno nadmen fudbaler, nadmen čovjek. Da, delo ima taj neki, da. Ima neku, ima nešto, nosi u sebi pobedničko. Tako je bio kao igrač, be. Isto kao da je nevjerojatno, znači ono, kad si pun sebe i kada vjeruješ u sebe, znaš, kad si arogantan. Ja jasne, to volim, jasne, znaš, kad su igrači arogantni, vjeruju u sebe, arogantan sam, bre, ja sam danas tata. Tako je bio igrač. A evo isto kao, znaš, ti dođeš sad novinaru, kažeš šta eventualno, ej. Znaš li kako on mogao tu da nije otišao? Pa to bi eventualno ne bi mogao nigdje da radi. Da kažeš novinaru sa RTS-a, nakon vrede štampu, šta bre, eventualno ti meni. Mi idemo bre. Znaš ti šta da, je to? Pa znaš ti ko je to priča. Prorok? Znaš ti šta je to? Znaš ti šta je to? Šta je ovo, da. Mislim, znaš i to, i on to ali postiže da, sa da. Igrom i jednostavno, to je ono što sam ti malo pričao, što ja radim sa igračima Borcem Lazreca. Ja mu uđem u glavu da on veruje da može da pobedi utakmicu. Znači, to je ključno. Ne treba mi dribla, nego da veruje u glavi da možda taj dan da dođe da je bolji od protivnika koji je na suprotnoj strani. Jeste. Evo mi smo odradili... Mentalitet, karakter, meni su igrači takvi bitni, a ne majstori fudbala koji kad je prka... Nema ih nigde. Kad je prka, nema ih nigde. Jasne. Kriju se, razumijem, meni trebaju 11 ratnika, razumeš, i klupa koja bi išla u, razumeš, u... Da, spomenuo jednostavno... si Lazarevac klub koji vodi ženu, inače mi smo odradili kompletan podcast na kanalu Merkur X tipa, otište pogledajte, pričali smo sat i po vremena zaista o futbolu, bilo je zanimljivo, možete čuti dosta stvari, Đani se dotakao i svojih nekih privatnih zanimljivih stvari. Jeste, ja očekujem još nešto. Šta? U srpskom fudbalu, znaš, možda to da bude neka ironija, ali to će biti, ajde, na primjer, da neku najavu, ekskluzivu. Pa to će biti, eto, neka drama ili thriller da najveća legenda posle Momčila Vukotića, Saša Ilić, oduzme titulu Partizanu i daje Zvezdi. Da, vrlo moguće. Vrlo moguće. Čukarički Partizan. Da li će biti 100%? Čukarički Partizan, to je možda ključno. Nagazna mina. Jeste. Ja sam gledao Zvezdu i neverovatno da nije bilo crvenog kartona. Da, još sad su utepirali formu. Evo sad su igrali 0-0, radnik malo ono, ali ne utepirali su formu, opasni su. Rakonjac sada daje golove. Njima su falili golovi, a sad Rakonjac tu. Dobro, Čović.
Čović. To je leva, svi oni, onaj Aleksić mali, onaj leva, Čolović, tako Čolović. Da, Čolović, Čović je u Vojvodini. Da. Čolović, leva noga, Aleksić, a, onaj Aleksić, je, jau, znači, ej, dobri. Znači, vidi, ti kažem nešto, može se desi, vrlo lako da legenda Partizara, igrač koji je skinu mocu Vukotića, znači uzme ovaj, ajde, vidjet ćemo. Titulu i pa pošalje je u Ljutice Bogdana. Da. Ništa, hvala ti puno na ovom razgovoru. Vi kažem još jednom, Merkur X tip, sat i po vremena, nas dvojica uživamo i pričamo o fudbalu, bukvalno gori. Otiđite, pogledajte taj klip, ja ću ga ostaviti u opisu ovog videa. Pa eto, pišite da vam se ovo sviđa, pa vidimo se uskoro. Pozdrav ljudi. Ćao, ćao, gori sve.